Da li da upišem gimnaziju ili neku stručnu školu? Kako ne znaš? Ima vremena. Ne mogu sad o tome da mislim. Neću da razmišljam o tome. Mrzi me da učim. A kako možeš da ne znaš? Ja sam u tvojim godinama znala šta hoću. Kako da budem sigurna da baš to Ako sad pogrešiš, ceo život ćeš se kajati. Ma pusti društvo, misli na svoju budućnost. Nije obavezna. Nisam znao. Kako ti je sve jedno? Neću da razmišljam o tome. Šta da radim ako moji budu protiv toga? Dobro razmisli. Ja sam u tvojim godinama znao. Samo neka prođe. Društvo. Kako možeš da ne znaš? Kako da se odluči? Aj ne smaraj. Konačno sam upoznala i Kaću, Milenu drugaricu iz osnovne. Vreme se prolepšalo, pa smo uspele da ugrabimo slobodno popodne. Tvrđava je kao moja druga kuća. Koliko sam samo puta šetala njenim zidinama, znam skoro svaki kutak. Pa kako i ne bi kad sam tu iz komšiluka. Jedino što još može da konkuriše Tvrđavi jesu Karlovci. I Mili ih baš voli. Nije ni čudo što je jedno vreme htjela da upiše Karlovačku. Sama pomisao da svaki dan ulaziš u takvu školu stvara dobar osjećaj. Hier in diesem Kasten habt ihr Wörter. Okay. Da sind alle. Stell mir den Primer. Gib mir ein Beispiel. Zum Beispiel klein. Nemački jezik u Karlovačkoj gimnaziji se izučava kao prvi strani jezik ili kao drugi strani jezik. Da bi se upisao kao prvi strani jezik, neophodno je položiti prijemni na nemačkom jeziku. Kako bi se što bolje učenici pripremili za prijemni ispit, mi imamo i pripremnu nastavu. Danas intervjuišemo Jovanu, ali na nemačkom. Warum lernst du Deutsch? Ich habe Sprachen mein ganzes Leben lang geliebt. Volim jezike ceo svoj život. Ich mag besonders Deutsch und ich brauche es für die Universität, weil ich in Deutschland studieren möchte. Posebno volim nemački i potreban mi je za studiranje jer želim tamo da studiram. Naše grupe čini do 12 učenika. Osim toga, u toku školovanja đaci imaju mogućnost da rade sa nemačkim lektorom. Pored toga, na svakih 6 meseci imamo i volontere, izvorne govornike koji također posećuju naše časove. Mir gefällt das Karlovačka Gymnasium sehr gut, denn die Atmosphäre hier ist sehr familiär. Das liegt unter anderem auch daran, dass die Lerngruppen sehr klein sind. Meni se u Karlovačkoj gimnaziji posebno dopada porodična atmosfera, a pre svega mi se dopada to da se radi u malim grupama. Dadurch können sich die Lehrer besser auf die Schüler konzentrieren, sowie umgekehrt. I na taj način, kroz rad u malim grupama, se profesori mogu koncentrisati i posvetiti učenicima i učenici nastavnicima. Und jetzt mir, warum lernst du Deutsch? Ich lerne Deutsch, weil ich in Österreich studieren möchte. Učim nemački zato što želim da studiram u Austriji. Das ist mein Wunsch für einzige Zeit. To je moja želja za posljednje vreme. Wir haben noch eine Form von Superkontinent mit den meisten. U saradnji sa Zentralstelle für Auslandswesen ili Saveznom upravom za školstvo u inostranstvu postoji mogućnost polaganja jezičkih sertifikata, takozvane nemačke DSD-1 i DSD-2 diplome, koja na nivoima B1, B2 i C1, koja našim đacima omogućava direktan upis na neke od nemačkih ili austrijskih univerziteta. Und Alexander, warum lernst du Deutsch? Deutsch ist eine Weltsprache und deshalb lerne ich sie und ich finde sie sehr wichtig. Nemački je svjetski jezik, zbog toga ga učim i mislim da je bitan. Meiner Meinung nach gibt es in der Schule die besten Deutschlehrer.
Po mom mišljenju u školi imamo najbolje profesora nemačkog. Upisuju se na germanistiku u Novom Sadu ili u Beogradu. Posle, u toku u stvari školovanja postoji čak i mogućnost da se na 3. godini dobije stipendija nemačke vlade, što omogućava isto tako jednu jezičku praksu. Außerdem sind die Menschen hier sehr offen, kreativ und super motiviert. Zum Beispiel gibt es außerhalb der Schule, also nach dem Unterricht, Angebote wie Theater-AGs für die Schüler. Mislim da su ljudi ovde veoma otvoreni i kreativni i posle škole postoji mogućnost da se nemački uči i kroz pozorište i glumu. Okay, Anja, brauchst du hier in der Klasse zum Beispiel? Okay, wir machen weiter mit unseren Rekorden. Neki kažu da mnogi asmaci postanu svesni da se bliži prijemni tek u drugom polugodištu. Stariji misle da nam je lako, da imamo samo da učimo i to je to. A kad bi samo znali šta nama sve stvara stres, sreće pa je ovo fotkanje prava antistres terapija. Stres je svakako sastavni deo života i kao takav, znači, pronalazi se u životu i odraslih, a i mladih osoba, naravno. Određena količina stresa generalno je i dobra, jer nas tera na aktivnost, motiviše, pokreće na akciju i da ostvarimo neki svoj cilj. Dolazi do toga da se prekomerno jede, do pojave fizičke uznemirenosti, problema sa ishranom ili da se izgubi apetit potpuno. Poremećaj spavanja, nesanica ili opet prekomerno spavanje, problemi sa pažnjom, koncentracijom, stvari se ne završavaju do kraja, ne ispuštaju se rokovi, osoba više ne uživa u nekim stvarima u kojima je ranije uživala. Znači sve su to neki simptomi koji mogu da alarmiraju. Mladi su sada u tom uzrastu gde su im vršnjaci u hijerarhiji važnosti broj 1 i najvažniji. Znači tu negde potreba i želja da se uklopi u to društvo vršnjaka, da se bude prihvaćen, generalno stvara veliku dozu, može da stvori veliku dozu stresa i napetosti. Samim tim školske aktivnosti, školski zadaci, kontrolni, pismeni i sve obaveze, kao i porodična situacija, odnosi u porodici, braće, sestre i svakako i odnos između roditelja takođe velik uticaj ima na mlade osobe i može da bude takođe izvor stresa. Svaka osoba negde zna šta joj najviše prije i šta najviše voli, u čemu se najbolje i dobro osjeća. Svi smo različiti, jedinstveni, volimo različite stvari. Neko će voleti da sluša muziku, neko da slika, neko da vaja, neko da piše, neko da ide u šetnju, da se bavi sportom, da kuva, da peca i tako dalje. Tako da svakako te neke stvari koje nas opuštaju, koje nas oslobađaju, koje volimo, treba da se uvrste u neki dnevni raspored aktivnosti, bukvalno. A kada govorimo o završnom ispitu, najbolji način odbrane od stresa jeste sada i odmah već početi sa pripremom. Tek u drugom polugodištu polako osmaci postaju svesniji da šta ih čeka, u stvari kako se situacija približava, to im u stvari postaje stvarnija. Svakako da jeste ozbiljna situacija, ali ne treba da dozvolimo da ono što je ozbiljno i važno postane tragično. Prosto to je jedna stepenica u njihovom obrazovanju, njihovom životu i kada ih samo podsjetimo da su mnogi pre njih prošli kroz celu tu priču, da će mnogi posle njih proći kroz celu tu priču, već tada smo im dali neku određenu dozu podrške i kada im kažemo da još 1000 osmaka čeka isto, tako da negde znaju da nisu sami, onda im je to lakše da prihvate.
mi baš u okviru učeničkog parlamenta u našoj školi organizujemo i radimo dnevnik jednog đaka gde ćemo uvrstiti jedan deo gde će nam upravo naši osmaci, sadašnji osmaci, pričati o tome kako se osjećaju i šta razmišljaju povodom završnog ispita. I isto ćemo im pitanje slično postaviti i kada završe taj veliki događaj, kad se završi taj veliki događaj, kako je bilo i kako je prošlo, tako da će to svakako moći da bude jedna vrsta podrške našim budućim osmacima. Mogli bismo ovako ceo dan. Šetnji, priči i fotkanju nikad kraja. Posebno sa Kaćom i Milom. Sreće pobe razumeju pritisak koji svi vrše na nas. Pa i one su sve to prošle i koliko vidim preživele. Ali samo zato što su počele na vreme. Da bar nema tog kombinovanog testa, sve bi bilo lakše. Ovako 5 predmeta, ko će to sve popamtiti? U levoj koloni navedeni su narodi, a u desnoj koloni indoevropske grupe naroda. Upiši odgovarajući broj na prazne crte. Tačni odgovori: Česi, slovenska grupa, Francuzi, romanska grupa, Šveđani, germanska grupa. U Evropi živi preko 60 različitih naroda, otprilike se govori isto toliko jezika. Najbrojniji narodi su oni koji pripadaju indoevropskoj porodici naroda i indoevropska porodica naroda može da se podeli na 3 velike grupe. To su slovenska grupa, germanska i romanska. Znamo da slovensku grupu naroda možemo da podelimo još na 3 podvrste, odnosno istočne, zapadne i južne Slovene. U istočne Slovene spadaju Rusi, Belorusi i Ukrajinci. U zapadne Slovene spadaju Česi, Poljaci, Slovaci i Lužički Srbi, dok u južne Slovene spadaju Srbi, Crnogorci, Hrvati, Makedonci, Slovenci, Bošnjaci i Bugari. Kada je u pitanju germanska grupa naroda, u germansku grupu naroda spadaju Nemci, Austrijanci, Holanđani, Flamanci, Englezi, Danci, Šveđani, Norvežani i Islanđani, dok romanskoj grupi naroda pripadaju Italijani, Francuzi, Španci, Portugalci, Katalonci, Valonci i Rumuni. Zatim tu su Mađari, Estonci, Laponci koji pripadaju ugrofinskoj grupi naroda, Albanci, Baski i brojni drugi narodi. Da rezimiramo, Česi pripadaju slovenskoj grupi, Francuzi romanskoj grupi, a Šveđani germanskoj grupi naroda. U kojoj materijalnoj sredini je brzina zvuka najveća? Vazduhu, vodi, gvožđu, vakuumu. Tačan odgovor: u gvožđu. Zvuk ne predstavlja longitudinalni talas. Šta to znači? Podsjetimo se definicije longitudinalnih talasa. To su talasi čije čestice sistema osciluju u pravcu prostiranja talasa. Kako se u stvari prostire svaki longitudinalni talas? Tako što niz čestica udari u sledeće čestice, pa onda udari u sledeće i na taj način se pravi jedno talasno kretanje. Na taj način se prostire i zvuk. U našem pitanju imamo više ponuđenih odgovora. Pod A kaže da u vazduhu imamo brzinu zvuka najveću. Zašto ovaj odgovor nije tačan? Pa razmislimo. Vazduh je jedan razvođeni sistem, odnosno imamo veliki razmak između molekula unutar njega. Znači, jedan molekul vazduha treba da prođe dosta veliki put da bi udario u sledeći molekul, pa u sledeći, tako da mu treba puno vremena da se on prenese. Iz tog razloga zapravo zvuk u vazduhu ima najmanju brzinu. Pod B imamo ponuđen odgovor u vodi. U vodi je zvuk nešto brži u odnosu na vazduh. Zašto? Zato što je to tečno stanje, te su molekuli zbijeniji, pa im treba manji put da pređu da bi sudarili se sa sledećim molekulom, pa se zvuk brže prenosi.
Pod V nam je ponuđen odgovor gvožđe. Kako je gvožđe čvrsto stanje, molekuli su tesno zbijeni, te imaju jako mali put koji treba da pređu da bi se sudarili sa sledećim i na taj način prenele vibracije zvuka, tako da je zvuk zaista ima najveću brzinu unutar čvrstog stanja, u ovom slučaju je to primer gvožđe. U kom se od navedenih delova biljne ćelije sintetiše šećer? U ćelijskoj membrani, u mitohondriji, u ćelijskom zidu, u hloroplastu. Tačan odgovor, u hloroplastu. Biljke su autotrofni organizmi, što znači da sami proizvode organsku materiju, u ovom slučaju šećer. Šećer se proizvodi u procesu koji se naziva fotosinteza i za njega je potrebna voda i mineralne materije, sunčeva svetlost i ugljen dioksid iz vazduha, a dobija se šećer i oslobađa se kiseonik. Taj proces se dešava u posebnim ćelijskim organelama biljnih ćelija koji se naziva hloroplast. U hloroplastima nalazi se fotosintetički pigment koji je osetljiv na sunčevu svetlost i zbog toga se u njemu pokreće proces fotosinteze. Znači, šećeri u biljnim ćelijama nastaju od svih navedenih komponenti, nastaju u hloroplastima.